U prvoj noći bombardovanja projektil je proleteo kroz kuću Stankovića u Šilovu i obeležio njihove živote. Kad su pregledali očno dno i tada su ustanovili da posvesno toga i daljem ispitivanjima utvrđeno da ima tumor na mozgu. Mi koji ovde živimo osetili smo na svojoj koži, osjećamo na svojoj koži i svakog dana se pitamo ko je sledeći. Pravo na sutra. Epizoda Projektil. Utorak 18:50, drugi program.